Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za 23. jun. U večerašnjoj Hronici pričat ćemo o javnom pozivu koji je otvoren za podršku ženskom preduzetništvu, pričat ćemo i o polaganju male mature. Kolega Denis Ranđelović je danas razgovarao i sa učenicima i nešto opširnije, kažem, kao tema Hronike. Pričat ćemo i drugim temama, imaćete priliku da vidite kako je bilo danas na kupališnom kompleksu dva dana po otvaranju. Ostanite sa nama u narednih pola sata na početku Hronike najvažnije vesti. Otvoren javni poziv za podršku ženskom preduzetništvu. Kako je proteklo polaganje male mature? Drugi dan posle otvaranja, kupališni kompleks prepun posetilaca. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Merak mi je, merak mi je, merak mi je. Pa znate šta mi je stvarno merak? Merak mi je da prošetam carskim gradom i osetim se baš tako, kao car. Kad sam tamo gde se živi punim srcem i čistom dušom, lele. I kad uživam u gradu koji je obojen najlepšim šarama. A najveći merak mi je kada dođu moje drage komšije na kafu. Komšije, može kafica? I miris, i ukus, i merak. Grand kafa. Grad Pirot je i ove godine objavio javni poziv za podršku ženskom preduzetništvu. Iz budžeta grada za ove namene izdvojeno je 2,5 miliona dinara. Konkurs za podsticaj ženskog preduzetništva koji je otvoren do 20. jula, 8. je konkurs koji je od početka godine raspisala Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj u Pirotu. Reč je o novini, praktično eksperimentalnom programu. U zavisnosti od rezultata znaće se i njegova dalja sudbina. Konkurs za podsticaj razvoja ženskog preduzetništva je nešto novo što do sada nismo imali kao meru. Kroz budžet grada mi smo izdvojili 2,5 miliona za ovu meru i nadam se da ćemo u narednom periodu izdvojiti sve više sredstava. Ova eksperimentalna godina vidjet ćemo kakav je odziv, ali ja se nadam da će on biti na zadovoljavajućem nivou. Ono što se traži od aplikanata, odnosno od žena preduzetnica, jeste da budu osnovani pre 1.6.2022. godine, da nisu poslovali sa gubitkom, da uredno izmiraju poreze i doprinose po osnovu obaveznog socijalnog osiguranja. Sredstva koje će biti podeljena moći će da se koriste na različite načine. Od nabavke opreme, ulaganja u poslovni prostor, nabavku softvera, određenih rešenja vezano za digitalizaciju procesa proizvodnje i sertifikovanje što proizvoda, što procesa proizvodnje, tako da imamo vrlo različite namene i čak smo ostavili prostore i da za sve ono zašto nije predviđeno konkursom bude postojala mogućnost da žene konkurišu. Reč je o subvencijama koje će se kretati u iznosu od 50 do 250 hiljada dinara, tako da konkurs će biti završen 20. jula i ja se nadam da ćemo nakon tog perioda u roku 30 dana i doneti odluku po pitanju ovog konkursa. Tokom septembra će biti objavljen javni poziv za stare i umetničke zanate. Budžet za tu meru, koja je takođe novina, bit će 1,5 miliona dinara. Ako se uzmu u obzir sva sredstva koja su izdvojena za zapošljavanje i podsticaj privredi, dobija se ukupan budžet od 45 miliona dinara, koji je znatno veći u odnosu na period od pre nekoliko godina. Najavljujemo sada jedan zanimljiv događaj za utorak. Naime, Sekopak u saradnji sa lokalnom samoupravom grada Pirota i javnim preduzećem Regionalna deponija Pirot organizuje akciju sakupljanja staklene ambalaže u utorak 27. juna u parku Tvrđave Kale. Ovaj skup počinje u 12 sati, a velika akcija za sakupljanje staklenog ambalažnog otpada Sekopak karavana održat će se u 9 gradova u Srbiji. Osim Pirota i u Novom Sadu, Vršcu, Somboru, Nišu, Valjevu, Negotinu, Kragujevcu i Kruševcu. Tokom juna i jula Sekopak će edukovati građane o reciklaži sa posebnim naglaskom na edukaciju dece. Početkom godine Sekopak je raspisao javni poziv za dodelu 800 zvona za staklenu ambalažu, na koje se odazvao veliki broj lokalnih samouprava. Do sada je podeljeno 600 zvona u 12 gradova Srbije.
Kompanija, odnosno kampanja Sekopak Karavan, realizuje se u saradnji sa javnim komunalnim preduzećima i lokalnim samoupravama u 9 gradova. Završeno je polaganje male mature, a ove godine prvi put đaci su polagali umjesto kombinovanog test iz izbornog predmeta. Završni ispit je tema o kojoj detaljnije govorimo u rubrici Gost hronike. Završni ispit u Pirotskom okrugu polagali su osmaci iz svih škola minula 3 dana. Kako je sve to proteklo, u narednim minutima razgovaram sa Dušicom Mladenović, predsednicom Okružne upisne komisije. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor i ajde najpre da kažemo kako je proteklo polaganje male mature na teritoriji Pirota. Zadovoljstvo mi je da kažem da je sve proteklo u najboljem redu, da su svi učenici koji su završili 8. razred ove školske godine pristupili završnom ispitu. Podatke još nemamo, preliminarni rezultati će biti u nedelju do 8 sati, najkasnije do 8 sati ujutru. Koliko je dece u Pirotu polagalo? U samom Pirotu 420, a u celom okrugu 609 učenika. Svi su izašli dakle na sva tri testa? Svi su izašli na sva tri testa, što je vrlo dobro, jer neće biti avgustovskog roka za Pirotski okrug, jer sva deca koja su stekla pravo da izađu na završni su polagala. I nije bilo nikakvih problema, da kažemo još jedno? Nije bilo, stvarno nije bilo nikakvih problema, nikakvih primedbi, ništa nismo imali od strane, ni supervizora, ni spodnih saradnika koji su budno pratili ceo tok ispita. Dakle, pratili su ceo tok ispita i spoljni saradnici, ali i supervizori, kako je sada rekla gospođa Mladenović. Za osmacima su 3 i tekako značajna dana. Prvog dana polagali su test iz maternjeg jezika, juče test iz matematike, a ova generacija osmaka prva je koja je umesto kombinovanog testa polagala test iz izbornog predmeta. Polaganje završnog ispita organizovano je i u najstarijoj Pirotskoj osnovnoj školi Vuk Karadžić. Mi smo danas bili tamo i evo šta su nam rekli neki od osmaka, kako su njima izgledala protekla 3 dana. Najteži po meni, ja bih rekao da je bio srpski. Nije bilo mnogo komplikovanih pitanja, ali bilo je dosta da se piše, a nije na zaokruživanje. A ja se nisam dosta spremao, tako da malo mi je teže palo. A matematika? Matematika je bila lakša, bilo je par zadataka sa postupcima, to mi nije išlo baš najbolje, ali bilo je lakše od srpskog. Polagali ste danas prvi put izborni predmet, koji si ti predmet polagao i kako je bilo na tom testu? Pa, ja sam izabrao biologiju iz razloga jer je bilo najlakše. Najviše znam tu materiju iz života ovako. Teži je bio srpski po meni. Zbog čega? Pa, bilo je puno tumačenja teksta, bilo je puno teksta da se čita i meni to najteže ide. Kako je bila matematika? Svi negde strahujemo i strahovali smo kad smo mi išli u školu, odrasli od matematike. Kako je vama bilo na završnom ispitu? Pa, meni je bila matematika možda čak i najlakša od ova 3. Ja mislim, trebalo bi da imamo oko 19 urađenih zadataka. Koji si izborni predmet polagao danas? Istoriju sam polagao. Zbog čega si se odlučio baš za istoriju? Pa, meni istorija najbolje ide i mislio sam da je najlakša od ta 5 predmeta. Je li bila laka danas na testu? Pa, bila je laka, rano sam završio i mislim da ću da imam puno poena. I zbog čega si se baš za istoriju odlučila? Pa, meni istorija najviše ide i mislim da bi najviše prošla na istoriji. Jesu bila pitanja laka ili bilo nešto što te iznenadilo na testu? Pa, nisu bila mnogo komplikovana, ja sam sve uradila i nisu bila toliko teška. I sada kada uporediš i test iz matematike i srpskog i istorije, koji ti je bio onako najteži za rešavanje? Pa srpski sigurno. Zbog čega? Pa kao što su rekli, najviše imalo da se čita i komplikovana su malo bila pitanja i to. Kako je bilo na polaganju završnog ispita ova 3 dana? Pa prva dva je bilo teško, sad nije baš. Šta si polagala kao izborni predmet? Biologiju. Zbog čega baš biologiju? Pa, lakše je i... Na šta ti je bilo onako najkomplikovanije? Najkomplikovanije je bio srpski, pa matematika, pa istorija. Zbog čega, recimo, šta ti je na tom testu iz srpskog bilo onako pitanje za razmišljanje? Za književnost, gramatika je bila lakša. A matematika je bila laka u odnosu na ono što si očekivao? Pa da, bila je lakša.
Koji si test polagao kao izborni predmet? Istoriju. Zbog čega? Pa zato što mi istorija najbolje ide. I je li bilo tu neko pitanje koje te iznenadilo ili su bila lakša nego što si očekivao? I bila su lakša nego što sam očekivao. Najkomplikovanije mi je bio matematika. Bilo je stresno, ali nije toliko bilo teško. I u poređenju s drugim godinama bili su teži testovi po meni, iskreno. Ali nije toliko strašno bilo. Kako je to zadatak iz matematike? Iz koje oblasti bio najproblematičniji po tebi? 18. i 19. zadatak malo, nisu bili toliko teški, ali trebalo više kao da se skoncentriše za rešavanje i postupak. Na koji si test polagala iz izbornog predmeta? Biologija. I kakav je bio test iz biologije? Pa isto poznato je gradivo bilo skroz i ništa nepoznato toliko. Dakle, kažu bar osmaci sa kojima smo mi razgovarali da su najteža bila neka pitanja na testu iz srpskog jezika. Gospođo Mladenović, šta je ono sada što sledi osmacima? Rekao ste preliminarni rezultati u nedelju, kada će biti konačni? Konačni rezultati, evo pogledat ću kalendar koji je dostupan svima i na sajtu ministarstva i na portalu Moja srednja škola. Konačni rezultati će biti u sredu 28. najkasnije do 8 sati ujutru. I šta znači posle? Posle vremena koje je odvojeno za prigovore, prvostepeno i drugostepeno i ukoliko ima učenika koji misle da imaju više poena od onih koji, kako su procenjeni. Kada mogu oni te prigovore da podnesu? Pa već kad izađu preliminarni rezultati, znači u nedelju, u ponedeljak, oni koji nemaju mogućnosti sami elektronskim putem mogu da podnesu prigovor školi, tako da će škola završiti to elektronskim putem, proslediće će prvostepenoj, ako ima potrebe i drugostepenoj komisiji. 28. juna potom, dakle, konačni rezultati i da li onda sledi ono popunjavanje liste želja? Da, liste želja idu od 29. znači četvrtak i petak do 15. sati popodne, tako da posle toga imamo i proveru te liste želja da vide sami učenici i roditelji da li su popunili onako kako su mislili da i kako su želeli. Ukoliko ima nekih korekcija i onda idu zvanične liste želja u nedelju do 8 sati ujutru 2. jula. I posle toga ide raspoređivanje po srednjim školama. Kada se očekuje prva lista rasporeda po srednjim školama? Prva lista se očekuje, evo vidjet ćemo, objavljivanje zvanični rezultati raspodela u ponedeljak 3. 7. u 8 sati, do 8 sati. Mnogo je podataka, važno je da smo precizni što se tiče datuma. Rekao smo malo čas koliko je bilo đaka osmaka koji su polagali ispit u Pirotu i u okrugu, da li je bilo eventualno nekih problema u lokalnim samoupravama u okrugu, ali rekao ste malo čas neće biti avgustovskog roka, tako da... Pa svi učenici su izašli na završni ispit, tako ne očekujemo da bude prijava za avgustovski rok, osim možda učenika koji nekih ranijih godina nisu, znači oni imaju pravo, ali ne očekujemo kad nisu iskoristili ovaj rok da se jave kasnije. Osim đaka iz ove generacije, završni ispit danas su polagali i odrasli koji su završili funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih. Koliko je ljudi polagalo završni ispit ovih dana iz te kategorije stanovništva? Iz te kategorije odraslih, funkcionalno obrazovanje, osnovno obrazovanje odraslih, oni su polagali prekjuče, znači u sredu, prvog dana, kombinovani test, tako da oni od pre par godina polažu samo kombinovani test, a ne 3 dana kao ostali osmaci, i oni su uspešno to završili. Koliko njih je polagalo u okrugu? U okrugu oko 25 polaznika. I kako je sada, rekli smo kakav je postupak za nastavak obaveznog i dalje srednjeg obrazovanja za generaciju koja redovno završava školovanje i nastavlja dalje, ali kakve su sada mogućnosti za ove ljude koji su sada sticajem različitih okolnosti završili svoje osnovno obrazovanje? Pa oni imaju mogućnost da završe to funkcionalno srednje obrazovanje ukoliko ima u okrugu, ja sad stvarno nisam sigurna da neka škola srednja ima to funkcionalno srednje obrazovanje. Ima u Nišu svakako, tako da ako žele nastavak školovanja za neko osposobljavanje 2-godišnje, mogu da nastave.
Mnogo vam hvala na svim mojim informacijama. Dakle, čuli ste, polaganje završnog ispita za osmake na teritoriji Pirotskog okruga proteklo je bez problema. Završni ispit polagalo je i oko 25 odraslih koji su završili osnovno funkcionalno obrazovanje odraslih i već i oni imaju priliku da nastave školovanje i dalje obuke, a konačne liste za osmake biće 28. juna liste rezultata sa završnog ispita. Udruženje Milice iz Pirota drugu godinu za redom realizuje projekat Pomozi mi dobri svete da postanem srećno dete. Cilj projekta je da usmeri decu da korisno provode slobodno vreme uz knjige, predstave, koncerte, izložbe i druge aktivnosti koje su im dostupne u ustanovama kulture u Pirotu. Učenici 3. razreda osnovne škole Sveti Savo u okviru realizacije projekta Pomozi mi dobri svete da postanem srećno dete posjetili su neke od ustanova kulture u Pirotu. Projekat drugu godinu za redom realizuje Udruženje Milica. U okviru lokalnog plana akcije za decu Pirota ovaj projekat je podržala lokalna samouprava sa 150.000 dinara. Projekat je otpočeo odlaskom u biblioteku. Cilj projekta je da decu upoznamo sa radom i uslugama koje pružaju ustanove kulture u gradu. Deca su za sada posetila Narodnu biblioteku u Pirotu, Muzej Ponišavlja, vodili smo ih u bioskop, gledali smo crtani film Elemental, a predstoji nam i druženje sa kolegama iz galerije, iz Narodnog pozorišta i iz Doma kulture gde ćemo upoznati sekcije. Ovo je dobar način da deca prepoznaju i da nađu svoj hobi ili eventualno buduće zanimanje. Veliko je interesovanje dece za radionice u okviru projekta. U Udruženju Milica očekuju da će i u narednom periodu biti projekata koji su važni za decu i njihove roditelje, jer su radionice edukativnog karaktera. Na drugoj strani velika je pomoć za roditelje. S obzirom da su sve te radionice i edukativne, i zabavne, i kreativne, sa decom se uvek nameću neke nove teme. U sadašnjem trenutku znamo šta se dogodilo u Beogradu i Mladenovcu. Trudimo se da se dotaknemo i onih manje lepih tema. Radimo i na nenasilnoj komunikaciji, na socijalizaciji dece, eto i na profesionalnoj orijentaciji. Deca se identifikuju sa mnogim kolegama koje rade u muzeju, pa su neki žele da budu bibliotekari, neki žele da budu kustosi muzeja. Neke žele da rade u Domu kulture. Aktivnosti koje sprovodi Udruženje Milica realizuju Marija Šarović, Narcisa Aleksić i Brankica Vidojević. Poslednja radionica u okviru projekta Pomozi mi dobri svete da postanem srećno dete biće održana za dve nedelje u parku na Kaleu, podno tvrđave Momčilov grad. U Pirotu je predstavljena knjiga pukovnika u penziji Dragutina Dimčevskog. Predstavljanje Krvave granice u Pirotu organizovao je gradski odbor Subnora. Knjiga Krvava granica svedočanstvo je novije istorije. Beleške iz dnevnika potpukovnika Dragutina Dimčevskog, sećanja vojnika i starešina, svedoče o dešavanjima na Kosovu i Metohiji u oblasti Karaule Košare, ali i graničnim incidentima u oblasti odseka odgovornosti tadašnjeg 53. graničnog bataljona, odnosno predelu Đakovice, poslednjih godina 20. veka. Od velike važnosti i veoma je značajno da zaista ovakve knjige treba skoro da svaki ko je bio na dužnost komandanta, zamenika komandanta ili bilo koje druge dužnosti, da zaista ne ode u zaborava ono što se je te 1998-99. Godine dešavalo na Kosovo, na teritoriji Kosova i Metohije, a ono sve što se ne zapiše, što se sve ne stavi na papiru, to se brzo i zaboravlja. Tako da sam ja, osnovni cilj mi je bio da ovu knjigu napišem, da podignem spomen obeležje poginulima, a ne samo poginulima, nego i onima koji su danas u životu, da svedoče o tim teškim, krvavim, bolnim, a pre svega herojskim danima koji su tada bili. Na stranicama knjige Dimčevski se osvrće i na dešavanje u Albaniji 97. godine. Te 97. godine u Republici Albanije dolazi do pobune protiv tadašnje vlasti i onda sve institucije otkazuju poslušnost. Kada su otkazali poslušnost, automatski i vojsko otkazuje poslušnost, gde napustaju kasarne, karaule, a karaule što su napustili, njih posedaju šiptarsko-terorističke snage
i plaćenici koji su u tim sastavima. I onda 98. i 99. Pre toga nisam, a može, ima knjige koje su ljudi pisali pre toga šta se sve dešavalo. Ono što se tih godina dešavalo na Kosovu i Metohiji, ipak kaže, tinjalo je dugo. Sećanja su, navodi, duboko urezana sa mnogo bola i tuge. U ratu je svaki minut neizvestan. Međutim, ukoliko imaš dobro obučenih vojnika, dobra starešina koja zna šta hoće, kako se komode, a vojnici u graničnim jedinicama su vojnici prve kategorije, koji su zaista bili vrhunski obučeni, i onda komandir, ukoliko je sa svojom vojskom, a to za mene tada u to vreme, bili su u stvari moja deca, jednostavno, oni su imali 20, 18, 19, 20, 22 godine. Toliko je otprilike imao i Dimčevski kada je započeo karijeru, i to upravo u Pirotu. Vratio se decenijama kasnije i navodi da se u odnosu na Pirot tada sada grad mnogo izgradio, a svoju službu kao vodnik u Pirotu pamti po mirnim danima i ima samo lepe uspomene. Promociju njegove knjige Krvava granica u Pirotu je organizovao gradski odbor Subnora. A drugi dan od svečanog otvaranja kupališnog kompleksa u Pirotu, ovaj kompleks je prepun kupača i brojnih posetilaca, naša ekipa je danas bila na terenu. Ako se pojutru dan poznaje, novo kupalište u naselju Senjak biće ovog leta omiljena destinacija Piroćanaca, ali i gostiju koje dolaze u naš grad. Već prvog dana u blagodetima ovog objekta uživalo je oko 3000 posetilaca. Dan je protekao u najboljem redu, mi smo i bili spremni i očekivali smo da će dosta ljudi biti zbog vrućine i uopšte iz radoznalosti da vide kakav je ovo kompleks. Sve službe su radile u punom kapacitetu od ujutru do uveče. 1000 ljudi je prodefilovalo u toku celog dana. Opet da ne zaboravimo da su osnovci imali prijemne ispite za srednju školu i da verovatno bi još veći broj ljudi bilo, ali eto, vikend je sutra i preksutra, očekujemo da će to isto da bude možda čak i više. Na kupolištu smo danas zatekli prelepu sliku, zastupljene su sve generacije, naravno prema očekivanjima najviše dece koje ne kriju svoje zadovoljstvo. Mene se najviše sviđa najveći bazen, jeste da nije toliko dubok, ali je baš dobar. I mnogo volim da plivam i uživam u svemu tome. Zovem se Ognjen Stefanović, imam 9 godina, osjećam se ovde kao da sam na moru. Ili ima drugara, ili uživaš u ovom plivanju, šta ti je najlepše? Pa najlepše mi je kad se družim s drugarima i kad plivam s njima. Hoću, meni se baš sviđa, jer ima i plitki, i dubog bazen, i srednji. I znaš da plivaš ili ćeš iskoristiti priliku da naučiš to? Pa, onako znam da plivam, ne znam baš nešto sjajno da plivam. Ali ćeš dolaziti? Da. Ja se zovem Mihajlo Zlatanov. Došao sam ovde sada, imam 9 godine i vrlo mi se sviđa ovaj bazen. Voda hladna, znaš da plivaš? Ne znam da plivam, voda nije hladna. Sviđa mi se, dobro je to, hladna voda, malo hladna, u nekim delovima topla i super je, dosta za sunčanje, za kupanje i da. Ja se zovem Manja Stevanović, pa punim 10 godina i sad sam došla sa bakom Dekom, mislim baka mi je otišla i sa sestrom, ali ovdje imam, upoznala sam mnogo puno drugara. Lepo ovdje, kako ti sve izgleda? Ja, ovo je prelepo, znači mnogo mi je lepo, zato što ovdje ima i za bebe, ima i malo dublje, mislim malo više dublje i sve je prelepo. Kako je reč o velikoj vodenoj površini, moraju da se poštuju neki propisi koji su vidno istaknuti na oglasnim tablama. Sve stručne službe rade računajući i lekarsku ekipu. Najveća pažnja poklanja se bezbednosti gostiju. Angažovani su iskusni spasioci koji su tu zlu ne trebalo. Apelujem na pre svega roditelje sa manjom decom, a i na one ne tako male naše momke i devojke koji olako shvataju svu ovu blagodet koja nam je pružena. Molim i roditelje i decu da obrate pažnju na samu konfiguraciju bazena i strukturu bazena,
Базен е тако формиран да е дубина од 1,60 м па са различни нивои у односу на дел базена. Поведите рачуна, сви кои долазите где, како, упознаете се прво са базеном, па тек онда можете да се опустите до краја и да уживате у свему овом. Као што и најавлено, радит ќе се стално узоркување воде како би се контролисао њен квалитет. Гостима купалишта доступни су и сви пратећи објекти. Свако ће моћи да пронађе забаву за себе и да се окрепи. Да поновимо још једном да је радно време купалишта у Сењаку од 10 до 19 сати. До понедељка је улаз за све посетиоце бесплатан. Novo Ministarstvo sporta radi na jačanju programa edukacije o značaju rekreacije koji je usmeren i na najmlađe. Radi se i na izradi nove nacionalne strategije sporta. Nemerljiv je značaj rekreacije i još je veći u vremenu u kome brzo živimo, u vremenu modernih tehnologija. Zato Ministarstvo sporta priprema program usmeren na osnovne škole. A to je da vratimo profesore fizičkog vaspitanja u nastavu fizičkog vaspitanja od prvog do četvrtog razreda osnovne škole, ali ne da uzimamo učiteljima fond časova, nego da toj maloj deci od 7 do 11,5 godina, to je mlađi školski uzrast koji je najbolji za ranu sportsku specijalizaciju, da tu ih vaspitamo, naučimo da počnu sa vežbanjem. Mi smo svi svesni da postoji nešto što se zove akceleracija razvoja, a to je da dete od 11 godina danas i pre 30 i 50 godina nije isto. Današnje dete od 11 godina kad završi četvrti razred je prepuno informacija, biološki veoma zrelije i na neki način ako ga do tada nismo naučili da vežba, sigurno ga u petom razredu profesor fizičkog vaspitanja neće naučiti. Ističe odličnu saradnju Ministarstava sporta i prosvete, ali i saradnju sa Skupštinskim pododborom za sport u sklopu odbora za vaspitanje i obrazovanje. Gledamo da ako to uspemo da uradimo, mislim da će to doneti veliku revoluciju u sva tri pojavna oblika fizičke kulture. Fizičko vaspitanje, znači školski uzrast, vrhunski sport, medalje i rekreacija ili ti zdravlje naroda. To je jedan od fokusa ministarstva, kao i izrada nove nacionalne strategije razvoja sporta. Posebno ističem Nacionalni savet za sport sa 8 radnih grupa gde su najiskusniji, najumniji ljudi iz oblasti sporta, fizičkog vaspitanja, rekreacije i pratećih nauka, svi inkorporirani u to i na neki način se trudimo da imamo stručno javno mnjenje koje će nam ukazati put u kom pravcu treba da radi Ministarstvo sporta, pa i ako hoćete na neki način i da kontroliše i moj rad i rad mojih saradnika. Dodaje da država prepoznaje i razume dobre ideje i programe i u oblasti sporta i da i Pirot može da računa na podršku države u narednom periodu. Poštovani gledalci, ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.